Dobar dan. Danas u Kragujevcu održavaju sportske igre mladih u organizaciji Saveza za školski sport Kragujevca. Đaci rekruteri su tu da isprate sve aktivnosti. Pratit ćemo takmičenje između dve vatre, košark i fudbal na čuvači. Ovdje je super atmosfera i razgovaramo sa učesnicima. Iz koje škole dolaziš? Šta očekuješ od ovog takmičenja? A zašto voliš da igraš između dve vatre? Hvala. Kako partner bolje razgovarati? Kako se zoveš? Julija. A što očekuješ od ovog takmičenja? Pa da pobedimo i da budemo dobro. A zašto voliš da igraš između dve vatre? Pa zato što je zanimljivo i volim da igram između dve. Đak reporter Donja Radivaja. Kako se zoveš? Andreja Pavlović. Sergej Bejić. I šta očekuješ od ovog takmičenja? Pa od ovog takmičenja očekujem naravno da se dosta zabavimo, ali bio bi veoma srećan kada bi mogli da pobedimo. Ja očekujem da ćemo da pobedimo, imamo šanse i da se igramo. Zašto voliš da igraš između dve vatre? Pa kao mali sam sa svojim bratom volao da igram između dve vatre i stalno smo se igrali tako. Zato što mi je zanimljiva igra i volim da igram. Hvala. Kako se zoveš? Sofija. Iz koje škole dolaziš? Osnovna škola Jovan Popović. Šta očekuješ od takmičenja? Da pobedimo naravno. Dobro, zašto voliš da igraš između dve vatre? Zato što ti društveni sport, volim da se zabavim. Đak reporter Kristina Marković. Kako se zoveš? Andrija. Iz koje škole dolaziš? Jovan Popović. Šta očekuješ od takmičenja? Da pobedimo. Zašto voliš da igraš između dve vatre? Zato što je interesantno, zbog gađanja. Kako se zoveš? Janko. Iz koje škole dolaziš? Jovan Popović. Šta očekuješ od takmičenja? Pobedu. Zašto voliš da igraš između dve vatre? Zbog gađanja. Kako se zoveš? Vučković Vukašin. Iz koje škole dolaziš? Iz osnovne škole Dragiša Mihajlović. Šta očekuješ od ovog takmičenja? Pa očekujem da se dobro borimo i da pokušamo da osvojimo prvo mesto. Zašto voliš da igraš između dve vatre? Pa zanimljiva mi je igra, treba baš biti brz i spretan da bi igrao i dobro da gađaš, da hvataš dobro i to sve od mene. Hvala.